Dobro veče. Još jedno izdanje emisije Darova je pred nama da razmislimo kakvim ćemo se darovima baviti. Kada razmišljate zašto smo dali upravo taj termin za ovu emisiju, pa zato da bismo pokrili svo stvaralaštvo koje postoji na neki način u ljudskoj kreativnosti i to nam daje jednu ogromnu širinu, a i veliki zadatak. Morate izabrati pravi dar. Jedan od takvih ljudi je i dirigent Pavle Medaković, koji večeras sa nama deli svoje iskustva. Dobroveče. Dobroveče. Evo nas u jednoj lepoj situaciji kada ja mogu da nadoknadim čestitke i sve one poklone i darove koje je trebalo doneti tog dana kada ste slavili 40 godina umetničkog rada u Kolačevoj zadužbini. Mi večeras ćemo imati priliku malo da se prisjetimo toga, ali vi stojite jako dugo i hrabro ispred umetničkog ansambla Vojske Srbije Stanislav Binički. Vrlo ste angažovani oko osvetljavanja i čuvanja tradicije imena Stanislav Binički. Međutim, gospodine Medaković, ja mislim da je sasvim lepo da se osvrnemo na to. Birali ste sami svoju profesiju, ali voljela bi da krenemo ipak od porodice i na neki način podržavali su vas. Koliko sam razumela, i vaš otac koji je otišao potpuno u druge vode, nije bio toliko vezan za muziku, ali gospodin Dejan Medaković je također bila jedna velika ličnost koja je, da li je ponekad bila malo otežavajuća u tom razvoju ili je bilo lako sastavati u tako jednom, uz jednog poznatog čoveka? Za mene kao sina otežavajuće u toliko bilo što me prezime koje sam nosio obavezivalo. I znači, ono nije samo vezano za moga oca, nego za kompletno lozu Medakovića, znači od čukun dede Danila, koji je završio u Berlinu filozofiju, bio sekretar kneza Mihajla i kneza Miloša Obrenovića. Dakle, ja sam od uvek tako vaspitavan da to nije bila privilegija, nego jedna obaveza. Ta obaveza je... To nije bila neka isključiva strogost? Ne, ne. Ali jednostavno, takva duh u kući je bio takav da nije morala ni jaka reč neka da se povisi o nekim batinama, to ni govora. Jednostavno, ja sam u svojim roditeljima stekao, gledajući njih, stekao radne navike. Ja sam tu u jednoj emisiji naglasio da me sa današnje tačke gledišta zadivljavalo kako se otac sprema za predavanja na Filozofskom fakultetu dok je još bio aktivan. Jer on je sve to pisao rukom, ja to imam, eto, ostalo je iza njega. Ne, naravno sve, ali tako našao sam u papirima jedan sitan rukopis, ali on se kao đak spremao za svako predavanje. Znači, nije bilo improvizacije. I, znate, kad vi vidite, eto, s jedne strane, oca, majka koja je bila profesor na Akademiji i Fakultetu muzičke umetnosti, koja je vežbala, đak je dovodila u kuću. Dakle, jedna radna atmosfera. Svako je imao svoju sobu i to je prosto kao u jednoj košnici bilo. Ja jednostavno, i da nisam hteo, ja sam bio primoran da na neki način sledim primer svojih roditelja. Izbor. Izbor je bio moj. Ja sam negde u trećem srednje sebe opredelio za eto, dirigenta, profesiju dirigenta, a sama muzika kao izbor profesije takođe uopšte nije bila ništa sa nekom... Sve je išlo prirodnim putem. Ja sam godinu dana bio u zaostatku sa muzikom, jer sam tvrdoglav bio, iako to možda ko me zna ne bi nikad ni rekao. Možda sam mlađi bio tvrdoglaviji nego sada.
I posle toga letovanja u Cavtatu, ja sam, kad smo se vratili, ja sam insistirao da samo saksofon idem. Naravno, svi su mi rekli, pa ne možeš sa 6 godina, nemaš pluća, nemaš dijafragmu, nemaš šanse. Ne, ne, ne. I tako sam godinu dana izgubio da paralelno sa osnovnom školom upišem i muzičku. I... Ali šta je u saksofonu kod vas tada? Da li je to čisto, kako bih rekla, kao oblik instrumenta? Boja, ne, boja. Boja, zvuk tog instrumenta. Naravno, sigurno je ona onako svetlucavost. Sve to za jednog mališana bilo ovako. I naravno, taj muzičar je prosto plenio dok je svirao. Plenio je i lepotom sviranja i... Tu su naravno bile devojke koje su ushićene. Dakle, do mene kao klinca od 6 godina, možete misliti kako je to onda naravno imponovalo. I hoću ja kakav klavir, kakva violina, ne dolazi u obzir. I tako sam izgubio godinu dana, ali zahvaljujući moje divnoj profesorki Lili Petrović, ja sam to sve nadoknadio. Ona je taj prvi semestar ili prvo polugođe meni privatno časove držala, tako da mislim da sam onda od drugog polugođa i upisao redovno nižu muzičku školu Josip Slavenski. Dakle, jeste u slovenskom kasnije nastavili ili ne? Jeste. Da, znači slovenski. Kompletno sam nižu, srednju muzičku školu. To moram reći da je stvarno bila jedna škola za uzor. Naravno, tu su i Stanković i Mokranjec, ali Slavenski je imao tako jedan imidž neverovatan. Prosto profesori su bili pojam za nas mlade. Sad neću da se ogrešim, da nekoga ne spomenem. Ali moram reći da i vi, Klinčadija, smo prosto jedna generacija vredna, znatiželjna, koja je stvarno, to je jedan takmičarski duh. Ako vam kažem, ti interni javni časovi klavirskog odseka, tu je bila Nevena Popović, onda je bila Ksenija Zečević, Nada Kolundžija. Kako se bližio kraj našeg završetka srednje škole, da, u srednje sam i teoretski i klavirski odsek. Oba odseka sam paralelno završao. Onda se pravi jedna vrsta diferencijacije i opredelenja. I tako da ja sam, zato kažem, od treće godine prosto sebe usmerio. Imali smo te početne časove dirigovanja. Divni Lambra Dimitrijević. Još je živ, jedan apsolutno divan čovek i sjajan pedagog. Vodio je mešoviti hor gde smo svi pevali. Kamerni orkestar koji se takmičio u kategorijama tih srednjih muzičkih škola i Stankovića i Mokranjca. To je stvarno jedna atmosfera bila takmičarska. Nadahnuta. I nadahnuta, apsolutno. A kako vi sada iz to dva smera odlučujete da odete na treći, na dirigovanje? Pa, na teoretskom odseku, znači imali smo te neke praktične vežbe iz dirigovanja i to se meni dopalo. Ja jednostavno nisam sebe video da nastavim, mada sam mogao, sa znanjem klavira koje sam imao. Mene nije jednostavno zanimalo da nastavim, da postavim jednog dana pijanista, nego dirigovanje. Jer taj izazov da se stane pred više ljudi i da se... A i veća je moć. Naravno, naravno. Da, veća je moć, da. Mi smo, recimo, sa Lambrom Dimitrijevićem, evo to vredi da kažem, jedna srednja muzička škola, mi smo Karbin u Buranu, sa Lisinski školom iz Zagreba, Krančević je bio direktor škole, pa smo imali jednu razmenu. Šta znači za jednog mladog čoveka od 17-18 godina da peva je Karbin u Buranu u ono vreme, pa to je bio hit hitova. I to vas, kad vidite orkestar, onda dirigente koji vode takav jedan veliki aparat, naravno imponuje vam i eto, tu sanjate taj neki san da možda i vi to jednog dana. Ali u svakom slučaju dirigent i reditelj imaju dosta sličnosti. Vi stvarate jednu muzičku sliku. Tako je.
Tako I to je. Uopšte nije lagano. Da, vrlo, vrlo su slične profesije. Vi sa njima u stvari slikate sve to. U stvari, da li jer, treba... reditelj da. Takođe čita jedan tekst i jednu ideju pisca, naravno uz poštovanje glumaca koji imaju i svoje shvatanje, ali on je taj koji koordinira kompletnu predstavu. Znači, to je dirigent sa muzičarim. Da. I vrlo, vrlo kompatibilna. U stvari, reditelj sa muzičarima isto na neki način. Reditelj u sebi nosi dakle, tu mudrost da prenese svoju sliku jasno i drugima. Da, ta komunikacija je onda uspela. Dakle, mi smo u nekim razgovorima također govorili i o vašoj fascinaciji, kako bismo rekli, različitim kolegama, ljudima, ne znam da li je bilo idola. Pričali ste mi više puta da u tim dirigentskim, jel tako, vodama, sigurno je bilo negde da kažete, ah, pogledajte ovaj nastup. Pa, evo, pamtim, recimo, bio sam nešto, nekih desetak dana, ne znam, neku anginu, nešto sam imao i otac mi je doneo. To je bio drugi komplet Karajanovih, Beethovenovih simfonija sa Berlinskom filharmonijom. Uh-huh. I ja sam to slušao, ja mislim da sam dosadio komšijama. to je, i ona dijamantska igla je napravila duboki trag na pločama. To do besvesti sam slušao. Mogu reći da to u tim mladalačkim danima Karajan kao ličnost me jako, jako inspirisao. Tu je dosta doprineo i Bora Pašćan, jedan od mojih profesora, koji je eto, studirajući u Beču krajem 50-ih godina imao tu sreću da uživo gleda Karajana koji je tad bio u najboljim mogućim godinama. On je bio direktor Bečke opere sa filharmonijom, koncerte. Znači... A šta je to fascinantno toliko u Karajanu? Eto, gledajući sa strane, u čemu se osjeća vi kao stručnjak, kao dirigent? Da. Možete sigurno da prepoznate taj njegov, kako bismo rekli, viziju ili inspiraciju. Šta on to nadahnjuje u stvaranju jednog dela da izvuče iz muzičara takvu vrstu zvuka? Pa evo, reći ću vam, on je napravio jednu stvarno revoluciju u estetici manuelne tehnike. Nije slučajno da je išao kao mlad čovjek kod jednog pantomimičara, to se sećam te priče, u Pariz. Znači, on je shvatio da dirigent svoje sredstvo prenošenja svoje ideje su mu ruke. Uh-huh. Naravno, tu je i mimika, tu je gest, ali ruke su alatka. Uh-huh. I drugo, način držanja dirigentskog štapa. Takođe, nešto što, nažalost, o tome se jako malo priča ili gotovo ništa. To je jedno pomagalo koje jeste jedan, ovako, bukvalno rečeno, za produžetak ruke, ali koji jako daje velike mogućnosti dirigentu u izrazu i jako pomaže muzičarima. Što je veći orkestar, tim pre. Da vidi. Naravno, bolje se vidi nego samo rukama. Da. A što ste hteli da pojasnite važnost tog štapića, kako bismo rekli, ili palice, ili... Pa ja, evo, moram da kažem, Bora Pašćan, kad je taj mali kružok nas privatnih đaka imao, uglavnom su bili kompozitori, ja sam onako... U početku bio jedini sa dirigentskog odseka, posle su došli i drugi, Vladimir Milić recimo. On je od nas tražio da satima razgibavamo zglob. Ono što je osnovno, to nam je rekao, shvatite, ruka ima tri poluge, a to je šaka, to je lakat i to je rame. Ne možete dirigovati brza tempa iz ramena ili iz lakta, nego iz šake. Što je štap duži, amplituda vašeg pokreta u šaci je veća na vrhu štapa.
Znači, vi ako napravite 2 cm ovde, ako imate štap od 40 cm, ovde je to 10 cm. O tom fizičkom fenomenu treba razmišljati. Tako da ja, kad tako razgovaram sa svojim kolegama nekad, a zašto ne diriguješ sa štapa? Pa što se mučiš? Mučiš sebe? Šta je njihovo odgovor? Zašto si izbjegao štapa? Ja ne mogu to da objasnim. Stvarno ne mogu. On znači nije obavezan? Pa nije. Ima velikih svetskih dirigenata koji... Ali, znate kako, ne treba se vezivati za primere koji su ekstravagantni. Znači, ako hoćete da nešto kopirate, kopirajte nešto što i vama priliči i što vam prija. Znači, ne bukvalno. Ali, znači, štap je jedno... Pa zašto postoji štap? Da se vratimo na Karajana. Izvinite, znate kako je nastao štap? Pa Weber je prvi savio fišek nota i sa tim je tako dirigo Weber, znači početak 19. veka. I onda je od tog fišeka rekao, pa čekaj, nećemo sad sa fišekom, ajde, neko je izmislio taj štapić. I to nije čaroban štapić i sad tu ima ovako baš prozaičnih priča. Stvar je vrlo prosta, to je jedno pomagalo. Dakle, njemu je to bilo potrebno u tom momentu da ga još neko vidi, je li tako? To je stvar je vidljivost i pokreta. Naravno. Jasno. Htela bih na Karajanu još malo da se zadržimo. Vi ste sami rekli koliko se on trudio da ta njegova, čak ima dosta i snimaka gde se više on vidi, je li tako, na tom snimku. On je bio jako izuzetan. Ja moram ovako da konstatujem, to je sigurno već i rečeno i pre mene. On je čovjek koji je živeo u jednom fenomenalnom trenutku, a to je razvoj medija posle rata. Znači, to je prvo bio radio, onda kad je došla televizija, pa to je fantazija bila. Drugo, moram da kažem, on je izuzetno lep čovjek bio. I svestan svoje prvo moći kao šefa dirigenta Berlinske filharmonije, svestan svoje lepote, svestan svojih raznih talenata. Pazite, on je režirao opere. Znači, on je te emisije gde su snimljene simfonije ili uživo, delimično, sigurno je i njegovo režisersko oko. Da, da. Jer to se vidi da su intervencije kamermana da pokažu njegov ovaj profil. Da, stalno je u kameru. Pritom, recimo, timpanista Berlinske filharmonije, to je jedna lepa emisija bila u Berlinskoj, kad je Karajan došao kao mlad čovjek, sve ih je nervirao jer je dirigovao zatvorenih očiju. I to im je bilo kao šta on nas ignoriše, neće da nas gleda. Jer, znate, doći posle jednog Furtwänglera, to je stvarno bio veliki izazov za njega, mada nije on bio tako mlad i neiskusan, naravno. Pritom, on je imao zabranu dirigovanja posle rata, jer je, nažalost, pripadao partiji nacističkoj, ali diriguje po Londonu i, znači, išao je okolo naokolo i onda je bila jedna velika igra da li će Čilibidaki biti naslednik Furtwänglera ili Karajan. I ipak je Karajan je dobio. Kad je došao, dakle, to je bila velika zamerka muzičara vizavi njega. Šta sad on tu nešto glumi? Međutim, stvar je vrlo prosta. On jednostavno sa tim zatvorenim očima, on sluša muziku. I neće da ima taj vizualni kontakt sa ovim da gleda nekom curi znoj, neko briše, ne znam šta, ili ne. Znači, samo kao ton majstor u studiju koji ima onaj regler, kanale i samo sluša zvuk. Znači, on je kao jedan eksperimentator sa zvukom. Ima vrhunski aparat ispred sebe i on tim pokreti. Recimo, ja se sećam kad je 71. gostovao na Bemusu, komentari su svih muzičara iz orkestra.
jao, kako on dirigo, ma kako je to dirigovanje, pa to niko ne može da to može filharmonija njegova, zato što ih je izdresirao. Šta on to radi rukama? Pravi muziku. Dirigent nije saobraćajac. Znači, dirigent rukama na koncertu, naravno. Jasno. Stvara. Ali, fraze pravi, da, muziku. Jedno podpitanje. Takođe se u nekim raspravama ili kako bi sa vašim kolegama vidi da svedenost pokreta takođe šalje poruku. Tako je. Kako se na to onda gleda kada bukvalno dirigent čeka, stoji? Imate fantastičnih primera. Recimo, ideal, recimo, Richard Strauss kompozitor je bio odličan dirigent svojih dela. Njegov ideal je bio da se posle jedne predstave Rozenkavalira da ne mora da menja košulju. Da se uopšte ne oznoji. Znači, Čika je to tako lepo sve spakovo ručicama ispred sebe. I posle toga sigurno išao na zasluženu večeru sa solistima. A kad kažete za košulje, znači vi ste sigurno toliko košulje i menjali, jel' tako? Pa radi se sve individualno. Tako? Znači, ja konkretno se jako znojim. Da. Oskar Danon, pa to su lavori, bili vode od pulta posle koncerata. Znači, ali šta, ne treba to bukvalno shvatiti da je to fizički napor. Jasno. To je mentalni iznutra, napor. Iznutra, emotivni. Naravno. Pošto pričamo o 40 godina vašeg umetničkog rada, Divota je jedna slušati kolika je vaša ljubav, u stvari uopšte velika u svemu tome. Ja mislim da vas je to sve vreme i vodilo, bez obzira na različite situacije. Nije uvek bilo lako u našoj sredini isprovesti ideju. Dakle, da zadržimo osmeh, što je najvažnije. Volela bih da iskoristim vreme. Vaša velika aktivnost čuvanja tradicije i imena Stanislava Biničkog. Jako ste se mnogo potrudili, ne samo kao šef dirigent, da dovodite mlade ljude koji i sviraju i diriguju, je li tako? Jeste. Stanu ispred vašeg orkestra. Šta ste sve učinili da se Stanislav Binički nekako zaštiti? Rekli ste mi sami da je u holu uvek jedna, postavljena je bista, je li tako? Jedan medaljon, to je jedna galerija velikana, tako je nazvana, gde su najznačajniji načelnici generalštaba, vojvoda Stepa je bista kralja Aleksandra I. Tu je Milunka Savić, tu je Đorđe Vajfert. Ja sam u razgovoru jednom sa načelnikom doma rekao, znate šta, divna vam je ideja, ali da li bi ovde bilo mesta iza jednog Biničkog? Pa to je najveće ime pre svega za vojsku, jer on je vojno lice bio, dete vojnog lica. Njegov otac je bio u pontonjerskim ovim jedinicama u Kruševcu. On je rođen u Jasici, znači blizu Morave. I znači, on je napravio prvi reformu vojnih orkestara kad se vratio iz Minhena. Divna je priča sa njegovom ženom, Nemicom, Fridom, koja je prešla u pravoslavlje, postala Miroslava. Znači, jedna božanstvena priča. On je prvi dirigent Beogradskog vojnog orkestra. To je mali simfonijski orkestar, 34 člana, 899. I je rekao, pa zar ne možemo da nađemo jedan stup? I to je, na sreću, ugledalo sve. Kada se to desilo? Pa to se desilo možda pred 2 godine. Kasno, dosta kasno se čekao na taj medalj. Znate šta? Zašto toliko dugo se... Moram neskroman da budem. Za dobre ideje morate da imate sagovornike. Uh-huh. I ljude koji, ako im nešto lepo u jednom lepom razgovoru, spontano kažete da vas čuju, da razumeju. Da razumeju. Ja sam se trudio za sve vreme boravka. Mislim da sam časno služio kao dirigent u vojnom orkestru iz puno razloga. Znači, prvo shvatio sam šta znači oficirski poziv. Ja sam sada vojni službenik, počeo sam kao civil, ali mislim da ta zakletva koju jedan oficir polaže, da je jedna velika stvar. Nažalost, bilo je jedno grozno vreme koje je devalviralo uopšte taj poziv. Nadam se da je to za nama, da se to ponovo vraća. I
ja sam teo kao civil da svojim primerom, kad stanem, orkestar je polu vojna lica, polu civili. Znači, kad sam počeo kao sa 34 godine, tad je 2/3 vojnih lica bilo, i to pukovnik, potpukovnik. Kakvi muzičari, kakvi umetnici, savršeni, ako vam kažem, za 4 probe mi smo mogli i Brahmsovu simfoniju i Čajkovsku, šta smo hteli da radimo. Neću ni da vas pitam kako su se članovi smanjivali, jel tako? Da, mi smo delili sudbinu države. Da, kako se država smanjivala, ratovi, čuda se dešavalo, tako i naša sudbina je dovela do Koliko toga. Koliko je sada članova u Stanislavu Biničkom? Pa to je oko 40-ak ljudi. Možete da izvučete taj zvuk koji... Kako za šta? Naravno, za velika simfonijska dela moramo da sa strane ljude... Jeste. Je li te večeri na Kolarcu bilo taj bilo, zvuk? Bilo. To je taj zvuk pa, koji želite? Bilo je, naravno, znate kako, dirigent i kompozitor i moj divni prijatelj Sloba Marković, koji obožava Wagnera, razmišljao sam za to veče da i njemu učinim jednu ovako radost, pa tako je Rijenci uvertira išla, mada jako volim Wagnera, ali sam se potrudio da duvački korpus, ovaj limeni duvača, bude stvarno na nivou i on je presrećan što je čuo uživo, to je prštao, bleh je prštao to veče. Imaćemo priliku večeras. Ali naravno, uvek kaže, jo, sve je bilo divno, ali još gudača, kažem, Slobo, 12 prvih, znaš ti koje su muke bile da skupimo to. Jer isto veče je bio još jedan koncert u Sava centru, nema dovoljno. Dobro, ali ipak je zabeležen trenutak i ono što je važno, vi sada i te kako radite. Za dirigenta penzije nema. Meni se čini, vi ste sami rekli, nažalost, muzičara, vi doživite uvek dugu starost. Tako, ja sam se samo našalila zato što znamo da muzičari te kako isto mogu da ostvare jako dobar odnos i sa dirigentima. Brzo sklapate kontakt, brzo se razumete preko određenog dela. Vraćam se još uvek na Stanislava Biničkog. Vi ste se takođe potrudili da mladim ljudima, deci, školarcima, obezbedite, je li tako, jedno malo predavanje? Ili ste to išli u školama, po školama sa Aleksandrom Paladine, je li tako? Da, imali smo jednu predstavu jako lepu. Vere Milanković, kompozitora. Jest. Koja jedna priča, jedna fantastična priča o gusarima, jednom gusarskom brodu. Tu sam ja bio kormilar broda. U bukvalnom smislu. I to je takav jedan doživljaj bio za mene. To je išlo na Bemusu u jednom prepodnevnom terminu prošle godine. Onda smo reprizirali u školi osnovnoj na Novom Beogradu Jovan Dučić. Kakva predstava! To, ako vam kažem, Ivan Bekjarev je bio gost u publici. I kad se to sve završilo, prišao nama, kaže, jao ljudi, jel vi znate šta ste vi ovde napravili? Mi ga gledamo. I kaže, pa ovo je fantazija. Ovo treba po Srbiji da se igra. Jeste nešto radili po Srbiji? Nismo. To mora neko, znate... Puno je posla da se organizuje. To je sad već stvar organizatora. To mora neko time da se bavi. Ja... Nažalost, imam svoje tekuće obaveze još uvek u Biničkom i prosto fizički ne mogu da stignem da sad budem menadžer tog određenog projekta i sad jurim domove kulture, da tražim način. Jasno. Gospodine Medakoviću, da li neko danas uopšte komponuje ili stvara vojne marševe? Sećate se kada se pričao o vojnoj muzici, takođe, i to isto je jedna zahtevna stvar. Kako da ne? Ona traži jednu svečanost, traži, jel tako, jednu poseban, jedan aranžman koji daje ton toj poruci. Šta se svira u stvari? Da li se samo sviraju stara neka dela ili kako? Pa uglavnom stvari. Imamo divan marš kralja Milana, kralja Aleksandra Obrenovića. Binički je napisao gardijski marš, napisao je već čuveni marš na Drinu, naravno. Ima marš Vojvode Stepe.
znate kako, oni su, kada je vojska bila, ako smem da kažem, jača kao jedan segment institucija i segment društva, onda su i kompozitori prosto imali obavezu da napišu određenoj ličnosti i to je tako bilo. E sad, mnoštvo tih marševa je ostalo tradicionalno i garda ih izvodi garda u tim vama. Protokolarnim da. Prilikama. Naravno, mi koncertno izvodimo pojedinačno ili kada ide jedan, recimo, koncert koji je za određenu brigadu, diviziju, šta već imamo. I tu onda, naravno, ide topžinsko kolo, oficirsko kolo, ima jedan lep repertoar koji je vezan za vojsku. Htela sam da iskoristim trenutak pre nego što još imamo par tema pred kraj emisije Darova i vaših darova. U čemu je specifičnost trajanja i tolike prijemčivosti muzike Marša na Drinu? Evo, gledali smo i Beogradska filharmonija kada gostuju u inostranstvu. Čini mi se to im je kao neka vrsta bonusa. I kada se to osvira, sve postane nekako još dramatičnije u pozitivnom smislu, emotivnom smislu. Muzički, kako vi to objašnjavate da je taj marš tako donosi jednu vrstu uzbuđenja kod ljudi? Znate šta, on spada u red svetski priznatih i po lepoti i kvalitetu. Znači, ima možda pet marševa koje sve filharmonije sveta sviraju. Tu i taj Radetski koji svake godine, Bečka filharmonija. Po kvalitetu, verujte mi da apsolutno ovaj marš ništa ne zaostaje iza tog radijskog. Jel se nekad izvodio marš na Drinu u Bečkoj filmu? Ne, nikad. Nije to, znate kako, mislim da su oni dosta još zatvoreni tradicionalisti. I vi znate, ovaj marš na Drinu je 915. bitka na Ceru. Da, to nije bi bilo baš prijatan reći, povod. Dobro, nisam. Ja sam ostala suviše u muzici, pa nisam onaj drugi aspekt. Međutim, večeras pričamo ne samo da se osvrćemo. Vi ste vrlo aktivni sada. Borite se da Stanislav Binički ima nastupe. Da, evo sada nam je prva kopča bila kripta. Kakvi su vaši utisci? To je, dakle, i za televiziju Hram bio veliki poduhvat. I uopšte za Hram Svetog Save na neki način da se tamo dovede lepota našeg muzičkog stvaralaštva? Za nas je sve prvo, moram reći, bilo ovako jedan specijalan doživljaj kada smo sišli i vidjeli taj ambijent. Jer, znate kako, muzika je stvar i trenutka, inspiracije. Znači, za muzičare, kada su vidjeli lepotu te arhitekture, tu je završeno, oslikano, stvarno vas mnogo inspiriše. I bila je lepa i prilika i povod, jedan jako primeren program. Tako da za sve mislim da je bilo jedno praznik. Ste vi zadovoljni? Vrlo. To je važno. Kako je Stanislav Binički sada u nekim narednim periodima? Rekli ste mi, naš razgovor ide tek iduće nedelje, međutim, ajde da se osvrnemo. Sami ste rekli, dolaze mladi ljudi. Daje se šansa, je li tako, da sviraju u Domu vojske u vašoj svečanoj sali? Imali smo pre nedelju dana jedan božanstven koncert sa Školom Vučković. Tu je bilo neki desetak divne darovite dece. To su takvi talenti da Srbija je stvarno kao rasadnik talenata. Ne zamerite mi, ne mogu se setiti prezimena, ali sami ste mi rekli da obratim pažnju na vašeg imenjaka pijanistu. Pavle? Pavle Krstić. Pavle Krstić, divno jedno ime. Nažalost, iz nekih tehničkih razloga, jer on je već postao jedna evropska zvezda. Mi smo imali u planu sad negde u februaru mesecu jedan koncert. Nažalost, to je otkazano, pomereno, tako da očekujem da se javi, da potvrdi termin. Ali jedno divno Šopenovo veče smo napravili na Kolarcu, oba Šopenova koncerta. Stvarno, jedno divno dete sa apsolutno jednom
odličnom budućnošću. Kada pričamo ne samo o vašoj jubilarnim godinama, nego i o vašoj budućnosti, jako je lepo pred kraj ovog našeg susreta reći vas krase puno talenata u vama ima i darova, ali ja ne smem ovo veče da propustim, sem vašeg dirigentskog i muzičkog dara, tu je taj graditeljski dar. A zašto ga kažem graditeljski? Zato što ste mi sami rekli, dali predivnu ideju da povežem upravo naš prostor, da ste vi tih davnih, jel tako, 80. godina kada se postavljalo uopšte čitav ovaj prostor ovde, vi ste uživali što ste imali priliku, jel tako, da prisustujete. Kako je izgledalo tada? Pa evo vidite, ja sam kao dete, ja sam rođen na Vračaru, znači jako mi je blizak bio ovaj prostor. Nažalost, taj započeti hram, to je bilo jedno od korova i šta se tu sve, šta je niklo vremenom, decenijama, to je stvarno bilo tužno i ružno. Ako vam kažem da sam kao dete možda par puta dolazio jer je tu montirana šatra cirkusa Adria. Dakle, to je vreme pre izgradnje biblioteke. Znači, ova kota koja je najviša... Pričamo o kom periodu? 70. 60. Pa to su recimo 60. godine. To su 60. Da. Aha. I te dileme šta će biti, da li će se nastaviti hram, neće, to je baš bilo nerazumljivo. Normalnima nije bilo razumljivo. Tu je jedna igra bila politička, ali hvala Bogu to je razrešeno i ja mislim početkom 80-ih ili 80, dobro, nije bitno. Da. Uglavnom, došao je dan da je odluka doneta da se nastavlja sa izgradnjom i ja to pamtim. Ja mislim da nije bilo Beograđanina pravog koji nije bio tog dana na tom platovu. To je naravno pokošeno sve lepo. Tu je već bila ova Narodna biblioteka, ali hor madrigalisti sa Duškom Miladinovićem, patrijar German, i to je bilo praznik za Beograd da se nastavlja početak izgradnje. Eto Pavle, eto nas ovde večeras. Zamislite kako smo lepu, je li tako, paralelu napravili da čovjek koji voli da gradi, koji voli da stvara, da evo došao da vidi kako izgleda, je li tako? Ako smem samo da dodam, jedan dragocen čovjek, naravno arhitekta, odnosno on je statičar bio, Zloković, on je bio u timu koji je taj hram krenuo dalje da dovrši, jer naravno De Rocco i ekipa koja je počela hram nije ni sanjala da će kupola biti od betona. Naravno, to je iziskivalo potpuno jednu novu koncepciju građevinsko-arhitektonsku, izvođačku, Trudbenik firma čuvena, nažalost, nije više ono što je bila, ali jedan dragocen čovjek, Slobodan Dingarac, je jako predostorožan bio, on je statičar i ajde da kažem, možda zahvaljujući njemu i njegovoj skepsi da stubovi koji su izašli iz zemlje, da neće izdržati teret kupole. I kada je to detaljno ispitano, se utvrdilo da je to tačno. I to je produžilo možda nekoliko godina, jer je moralo onda specijalna... Evo sada, Pavle, vidite i sami gdje bi ali i ta kupola. I kad je kupola išla, pazite, to je isto za Beograđane bila senzacija, jer pre toga je na sajmu jedna hala stavljena na zemlju i dizala se. Ovo je bilo drugo. I svakoga dana je bilo u vestima da je 5-10 cm podignuto. To je svetsko čudo bilo. Naš razgovor moramo napraviti u jednoj drugačijoj atmosferi. Znači, taj graditeljski moment moram da rasvetlim. Ja se izvinjam na prekidu možda vaše misli, ali dar je večeras bio vaš muzički, a o graditeljskom daru. Jer vidim sa koliko energije pričate o tome kada pogledate Hram Svetog Save i da ste bili tog dana kada je on počeo da se podiže.
Ja vam se zahvaljujem i vidimo se na koncertima i pričamo dakle o drugim vašim darovima i uvek sa velikom zadovoljstvu preporučujemo svima da tragaju dakle za nekim svojim kreativnim momentima pa da se prepoznaju. Hvala vam na pažnji, vidimo se sljedećeg četvrtka. Hvala.